Tako je. Sanja Belović nas vodi na sankanje. Sanja! Prolazi avion po Osneču baš najbolje. Jeste, ja sam na najlepšem, čini mi se, najčuvenijem sankalištu grada ovde na Košutnjaku. Sa mnom drugari Gavrilo i Vuk, jedini sankači ovoga jutra. Gavrilo, ćemo pozovemo drugare. Pa daj, samo nas dvoje. Pa to bez veze kad ste samo vas dvoje. Pa da, dobro, ima nas dvoje. Treba da pozovemo baš mnogo, na primjer, 11, ne znam. Pa 11 bi bilo potpuno super. E, a mogla bi ja sa vama, šta misliš? Pa... Ne, može. Može, jel da? Imaš ćebe da ti bude toplo, jel? Da, ako mi uvodne sneg, onda mi mnogo mi smeta sneg, imam dole da mi bude toplo. E, a jel radije ideš da se sankaš nego da igraš igrice na telefonu? Pa, da, radije bi da se sankam. Pa ja ponekad zamišljam da se sankam i odjednom da skočim u vis i da se zavrtim u vis. O, što je to pa super. Pa zamišljam ja tako. Gavrilo, ti si super Batman, vidim ti na kapi, bit ćeš verovatno prvi. A Vuče... Pa da, ti... imam ja Batman automobil. A Vuče, kaže mi, ti imaš neke super svemirske sanke. Su da. To sanke ili skije? Šta je to? Neke sanke. Pa mnogo su ti dobre, imaš i volan. Jel taj volan u stvari usmerava sanke? Da. Da. A tebi fale drugari ovde na stazi? Da. Je li ih bilo juče više ili ti ovo... Prvi... Juče je bilo manje. Juče je bilo manje, jel? Da. Dobro, Gavrilo nam je sagovornikom priča iza Vuka. Vuče, kaži mi, jel dolaze tvoji drugari ovde na stazu? Ne znam. Ne znam ni ja. Jel ti hladno? Ne. Si se dobro obukao? Da. Dobro. Vuče, ćeš mi pozamiš sanke kad se vratiš? Da. Ajde, vas dvoje krenite da vidimo ko će pre i ko će bolje. Srećno. Ja čekam da mi se sanke pozajme. A da pitamo očeve kako je ovde na stazi imali ljudi? Pa ima, ali malo više toku dana. Bilo juče dosta, dosta ljudi. Pa juče jeste kada je padao sneg, ali u nekim večernjim časovima. Vidimo da je utabana staza. Dobro utabana staza. A ono što želim da pitam vas, rekli ste mi da postoje razne etape ovde. Ima ova najstrmija staza, to je ova srednja, i ove dve blage sa strane. Pa tako je. Tako ove su više za decu, ima jedna mala odskočnica, pa to oni vole da to... Kao skakaonica. Onda ima jedna poduža ovako bebi staza. Ima ova najopasnija iza nas, tu su ovako i skijaši, ovi malo zbiljni sankači. Jeste. Tako. E, a da, sad ću da vam pokažem kako su se Vuk i Gavrilo snašli. Evo, pogledajte gde. Uopšte nije mala staza, dugačka je, a ima i puno kućnih ljubimaca koji upravo ovde uživaju na snegu, tako nemojte biti uz tablete i mobilne telefone, dođite sa svojom decom na sankalište i to na neko bezbedno sankalište gde možete da uživate u pravim zimskim danima i čarolijama ovde u Beogradu. Dragana Branko, ja ću sada da pozovim ove svemirske sanke dok mi mama ne kupi moje. Sanja, hvala ti. Sanja. Vidimo da će Sanja uskoro da počne da prenosi četiri skakaonice i ski kupove i tako. Sanja se prilagodi svim okolnostima, tako da bez problema. Hvala ti, Sanja.